Poštovani gledalci, dobroveče. Petak, 20 časova, vreme za novu emisiju Olman. Ova emisija će se donekle razlikovati od prethodnih mojih emisija, zato što će da bude nešto kraća, a to je zato što imamo jednog specijalnog gosta koji je iznenada došao u Suboticu i meni je jako drago što je došao kod mene u goste, ali pošto žuri nazad za Beograd, morat ćemo malo da skratimo emisiju, a o kome reč čujte. Rođen je u Beogradu u porodici umetnika, što mu je omogućilo da se razvija i raste u kreativnom okruženju i punoj slobodi izraza. Počeo sa učenjem prvog instrumenta, violine, koju je u 12. godini zamenila viola. Ljubav i strast prema telesnom izrazu odvela ga je prema plesu, još jednoj od porodičnih tradicija. U 17. godini postaje najmlađi član stalne baletske postave pozorišta na Terazijama. U ovom periodu je na vrhuncu svoje karijere, međutim, put ga vodi ka jednom od najlepših gradova na svetu, u Barselonu, gde je živeo 7 godina, blago njemu. Susret sa Španijom, čije su muzičke vibracije ponovo probudile zaboravljene zvuke, bio je više nego plodonosan. Ovoga puta novi instrument je bio njegov glas i odvažio se da komponuje. Tako se rađa više od 20 pesama kao rezultat izvrsne saradnje sa širokom grupom prijatelja muzičara koji su ga podržavali od samog početka. Krajem 2006. godine vraća se za Beograd sa ciljem da usavrši svoje muzičko znanje i da se profesionalno bavi muzikom. Odlučuje da uđe u studio i snimi CD sa muzičarima u Beogradu. Posle 3 meseca, krajem marta 2008. godine, izlazi iz studija materijal za prvi album pod nazivom U tami disko kluba. To ste vjerojatno čuli. Neki od poznatijih pesama koje je moj gost snimio jesu Mila, meni jedna od umiljenijih, i duet Beli jablan sa Anom Štajdohar. Moj gost Aleksa Jelić. Aleksa, evo, kao što sam rekao, odrastao si u porodici umetnika, tako? Ajde kažem da sve one koji ne znaju, čime se tvoji bave? Ja potičem iz porodice Jelić, da kažemo, znači prezime Jelić. Većina ljudi već prepoznaje to prezime Jelić po čuvenoj U grupi. Moj otac je pevač U grupe, Dragi Jelić, moj stric je Žika Jelić, basista grupe, moj brato strica je Pera Jelić, koji odnedavno već možda 2-3 godine živi u Novom Sadu, tako da mi je bliži nego ja. Ali potičem iz jedne porodice koja je zaista umetnički orijentisana. Sa druge strane, mama mi se bavila baletom, sestra mi se bavila baletom, tako da sam ja povukao i sa jedne i sa druge strane. I drago mi što sam opstao i što sam, da kažemo, odrastao u jednom takvom zdravom okruženju. Od malih nogu sam bio drugačiji, ono što se kaže crna ovca porodice, da sam ja zamenio rock za neki pravi ono pop. I moj otac je stalno ljutio, pošto sam kao klinac lepio po zidovima postere Michael Jackson i Madonna i ostavljao eksere i ono, znaš, rupe po zidovima. Ali kao i svako dete, imao sam neke svoje idole i neke svoje uzore. A si slušao i u grupu? Pa jesam, znaš što, ja sam od malih nogu bio okrenut i ka domaćoj ovoj muzici i ka stranoj muzici. Naravno sam slušao i u grupu jer onako postoje neke pesme za koje zaista smatram čak i da mi nisu porodica koje bi vrlo rado slušao. Naravno, Crni leptir je nešto što se ne zaboravlja, Mornari. Mnogo, mnogo oni su ostavili na koji jedan jak lični pečat. Ipak postoje 40 godina i gradili su svoju karijeru zaista na kvalitetu i na muzici. Bez farmi, dvorova, skandala i ostali stvari. Tako da, onako, dobro je biti deo tog jednog zdravog društva, odnosno imati jedan takav muzički pedigre kakav ja imam, zahvaljujući porodici. A kako si onda uklopio sa tim i balet? Pa ja sam od malih nogu bio prvo okrenut ka instrumentu. Prvo sam rekao tati da želim da budem muzičar, pošto sam od malih nogu su me vukli na njihove svirke. I onda sam stalno stajao iza bine i gledao hiljade ljudi kako pevaju njihove tekstove i kako znaju sve na pamet. Ja sam znao da ću jednog dana biti na sceni. Nisam znao da li ću biti pevač, da li muzičar, da li igrač, ali sam znao da se na sceni osjećam, da ću se osjećati mnogo prijatnije nego u privatnom životu. Tako da sam od malih nogu nekako gajao ljubav prema muzici. Prvi instrument mi je bio, kao što si rekao, violina, posle viola. I taj jedan dan, pošto je moja sestra u to vreme, strica, Žikina ćerka, igrala uspešno balet, bio sam očaran time kako ljudi mogu da pokretom, bez jedne jedine reči, pokažu neku emociju, ispričaju neku priču, ta neka njihova savitljivost, puno pirueta, skokovi, par metara u vis. To je onako zaista na mene ostavilo jedan jak utisak i ja sam došao jedan dan kod oca i imao sam u levoj ruci kofer od violine, u drugoj ruci baletske patike i rekao ja od danas više ne sviram,
počinjem da igram balet. Sigurno sam da se ta ideja mom ocu u tom trenutku uopšte nije svidala, uopšte, ali pošto on zna i naučio da ja sve što uzim u životu, sve što krenem da radim, zaista završim, idem do samog kraja. Tako sam i, kad je bila violina u pitanju i viola, sve sam to završio i srednju muzičku školu, posle toga prešao na balet. Kad sam završio karijeru vezanu za balet, koju još nisam završio i dan danas igram i dan danas sam član Narodnog pozorišta u Beogradu, ali sam negde zaista dostigao vrhunac u smislu svoje baletske karijere i igranja i sarađivanja sa svetskim koreografima, onda sam rekao, ok, da se vratim malo muzici, da vidim šta tu još mogu da naučim i tako dalje. Naučio sam da se služim gitarom, da se služim klavirom, to su mi, da kažemo, dva instrumenta koja su mi danas u opticaju. I to je bio neki period kada su jednostavno se rađale emocije u meni i kada su se neke kompozicije stvarale. U Barseloni dok sam živeo, moj odličan drug je bio, i dan danas je, Aleksandar Barać, koji je nekada bio dobar, odličan basista grupe Van Gogh. I on mi je rekao, slušaj, kaže, svaka pesma koja je hit u sebi ima 2 do 3 akorda. Ti samo nauči ova 2, 3 i pravi ako možeš pesme na ta 2, 3 akorda, ako naučiš više, poslije ti biti teško napraviš hit. Ja sam uzeo gitaru, naučio 3 akorda. Zanimljiva teorija, da. Tako je, ali živa istina. Ja sam na ta 3 akorda napisao i Milu, i Samo reci, i Smisao, i neke pesme koje su obeležile prvi album. Veoma mi je bilo drago zbog toga jer sam tu zaista prepoznao neki svoj put. Tada sam onako prelomio i odlučio, ok, ja želim da se bavim svim. Ne mogu da budem samo igrač, jer kada igram, polovina tela, polovina mene nešto fali. Kada pevam, a ne igram, opet polovina mene nešto fali. Tako da sad se osjećam kompletnim i vrlo sam srećan zato što imam tu mogućnost da sve ono što sam u životu želeo uspem i da realizujem. Imaš u pripremi sad neki novi album, smisliš i neke tekstove? Pa znaš kako, ja sam ovaj novi drugi album pod nazivom izdao tek početkom januara ove godine, tako da treći album po redu mislim da neće doći u narednih godinu, godinu i po dana sigurno. Čak nisam ni krenuo sa spremanjem novih pesama, ja nisam ono što se kaže hit maker koji svakog dana može napiše neku hit pesmu. Drugo, nijednog momenta nisam pisao pesmu sa namerom da ona bude hit, nego jednostavno je pišem zato što je volim, zato što mi se dopada ili zato što imam određenu emociju tog dana. Kaže se da mi umetnici pišemo najbolje pesme upravo kad smo najtužniji, a ja sam, kad me jednom jedna Mila ostavila, najmanje što sam mogu da uradim je bilo da je podarim pesmu. Tako da je zaista onako, se osjećam srećen što sve neke trenutke u svom životu mogu da iskanališem i da sve to usmerim ka kompoziciji, ka tekstovima, ka pesmama, ka igri, što se kaže ka umetnošću. Svaka čast. Hvala ti puno, Srđane. 81 pitanje imaš ovde pred sobom, to je 81 lopticu. Da, treba se skoncentrišeš da vidiš koje ćeš pitanje da izvučeš. Ti nisi stigao da vidiš ova pitanja, tako da će ti svako biti iznenađenje. Pošto nemamo baš mnogo vremena, eto, ići ćemo do kad ti treba da kreneš, dole ćemo da izlačimo. Može. Nadam se da će to biti što zanimljivija pitanja. Može. Ali da krenem, već da biram jedno pitanje. Izvuci prvo. Krem jedan broj, ili tako? Da, pokažu da u kameru. Moja draga ova prijateljica Suzana Mančić i sad ovako ću ja kažem kao u lotovu. Izvukli smo. Evo, neka bude broj 28. Kako sebe vidite za 10 godina? Sebe za 10 godina vidim kao muškarca koji ima svoju porodicu na prvom mestu, koji je sebe ostvario u tom nekom smislu, okružen decom, pošto ih jako volim, u jednom miru, u jednoj onako, što se kaže, tišini, kad za to treba da bude tišine. Pored toga, naravno, zamišljam sebe kao ostvarenog muzičara i kao osobu koja će za 10 godina bez ikakvih problema živjeti od svog posla, koja će se radovati svakoj novi pesmi, novom albumu i, naravno, slago bih kad bi rekao da se ne nadam jednog dana i koncertima na velikim prostorima, na velikim scenama, pa i valjda će doći taj dan za neku beogradsku arenu. Vidjet ćemo. A reći bi balet? Pa balet, da li je to već kasno za balet? Pa da, da. Ja moram reći da je balet vizualna umetnost. Znaš šta, ipak dolazimo do problema kada stavite za vreme Labudovog jezera balerinu u beloj pački koja ima 18 godina i pored nje ženu koja je 2 godine pred penziju, znači 48 godina. Veoma se vidi razlika, opet kažem, vizualna umetnost je u pitanju, tako da svi ima neko svoje vreme. Muzika tu nema granice, balet negde ima, ali ja mislim da će celog života igrati dok god me služi zdravlje, telo, noge, sve.
Imaš li nekog idola kada je reč o pevačima, o umetnicima, da kažeš, eto, ja bih volao da, ne da budem kao on, da postignem uspeh kao što ima on? Znaš kako, ja ne mogu da kažem da bih želao da postignem uspeh kao Michael Jackson, to bi bilo nerealno, pogotovo iz jedne sredine kakva je Srbija, da ti ja sad sedim u Londonu ili u Njujorku, onda bi možda to bilo realnije. Da, da. Ali pošto živimo u Srbiji, onda moram da budem veoma realan i da kažem da ja lično nemam uzore u tom nekom smislu da kažem ovo mi je idol i to je, ono, to je ta priča. Ja sam od svakog pokupio po nešto i od svakog sam naučio po nešto, što od Michael Jacksona, što od Madone, što od tih kultnih osoba koje su zaista ostavile jak lični pečat. Pored njih sam se naravno uživao i u društvu Olivera Mandića, Slađan Milošević, Baby Doll, oni su svi bili prijatelji moje porodice, kad sam ja bio mali, oni su me i čuvali, negovali i tako dalje. Znači ja sam od svakih tih pop ikona negde nešto naučio i nešto primio. Mnogi ljudi će reći da moja muzika je negde nastavak pop mainstreama kakav je nekad Oliver Mandić imao, meni to samo može da imponuje, zaista. Smatram da je najteže, da nije toliko teško započeti nešto, mnogo je teže opstati i istrajati i nekako furati tu neku svoju priču. Ja sam čovjek koji ne podilazi tržištu, već s jednom jakom dozom umetničke hrabrosti kreiram jednu novu. Blago tebi, ja bih volao da su me mnoge pevačice čuvale dok sam bio mali, pa i sada. Ni ja sad nemam ništa protiv. Da, nestašni smo, pa znaš kako. Da. Ajde u sledeće pitanje. Može. Sad ćemo da vidimo neki ovako da malo promešamo ovde. Slobodno, da, mešaj. Može. Mnogi gosti vole da mešaju, pa tu da, si zadržaj pa jednu da, minut. Ja ću da mešam. 62. Šta ti nedostaje u životu? Ima li tako nešto? Da, mogu reći da mi nedostaje u životu, nedostaje mi možda malo više slobodnog vremena. To je jedino za čim trenutno patim. Ne mogu reći da mi ne imponuje to što ljudi prepoznaju mene, što mi prepoznaju moj rad, moje pesme, što svakim danom sve više i više mi se dešavaju neke lepe stvari. To je zaista nešto čemu sam se svih ovih godina nadao dok sam se školovao, radio i tako dalje. Ali ja mislim kada bi dan trajao 36 sati, da bi onda zaista imao vremena i za odmor i da postignem vreme i za svoje prijatelje. Ponekad mi se desi po mesec, dva da ne mogu da stignem da se vidim sa svojim najboljim prijateljima i to je nešto što me zaista onako, što mi ne prije baš. Mi umetnici najviše volimo da kreiramo i nekako se osjećamo najbolje kada smo u tom delu u studiju, kad kreiramo nove pesme i tako dalje, tako dalje. Isto se najbolje osjećamo kad dođemo na live nastupe, jer tu onda praktično prezentujemo sve ono što smo mi. Sve ostalo, tipa telefoni, sponzorstva, saradnje, ovo ili ono, je nekako nešto što, to je nešto što može da negde uspori celu priču i da onako baviš se nekim stvarima koje nemaju više veze sa umetnošću, već onako imaju veze sa nekim drugim stvarima. Ali je propratno mora da ide sa tim. Propratno je mora da ide sa tim, ali umara dosta, oduzima mnogo energije, mnogo nerva, mnogo živaca, pogotovo u jednoj sredini koja je onako, gde su umetničke vrednosti okrenute ka nekim reality showovima umesto ka dobrim pesmama, dobrim umetnicima, ka mislim, ljudima koji imaju zaista neki jak lični pečat. Ali ima mladih koji misle kao ti, pa i ti zajedno sa njima. Ima mladih i kao jedna nova pesma na ovom albumu pod nazivom Ludi i mladi. Tako je bitno celog života biti mladi, ponekad i lud. Možda učinu neku strofu. Ludi i mladi, ceo život ispred nas, digni krov, dodaj gas, za žurku mi smo krivi. Nijedan problem, nije problem kad si mlad, hoću sve, hoću sad, samo se jednom živi. Ludi i mladi. Svaka čast. Hvala puno. Možemo sledeće pitanje? Može. Tako da, Srđan, ja ti zaista želim da budeš celo života mlad i lud. I lud, hoću, kako da ne. 32. Idem sad. Može. 32. Piši mi tvoju prvu ljubav. Moja prva ljubav, Katarina Uzelac, flautiskinja. Pa da, pa to bili nešto poznate. Bili smo zajedno neki godinu dana. Kao veoma mlad sam iskusio prvo ljubav, mislim da sam čak bio i osmi razred osnovne škole. Tako da smo bili neki godinu dana u ljubavi, u vezi. Ja sam studirao, odnosno bio sam u školi muzičkoj dr. Vojislav Vučković, ali smo imali časove u slavenskom, ona je svirala flautu tu. Tu smo se negdje upoznali, svirali zajedno u orkestru muzičke škole slavenskog i
To je trajalo neki godinu dana, naravno, kao i svaka prva ljubav. Misliš da će ti to trajati do kraja života i da je to nešto najveće, onda posle shvatiš da ćeš tokom celog života se zaljubljivati, odljubljivati, da to je samo jedna stanica na koju smo trenutno bili naišli. Krivo mi je što od tog momenta nikada više nismo se sreli, niti smo u nekom kontaktu. Mm-hmm. Iskreno se nadam da je, mislim, i dalje dobro, da radi, da je sve okej, okay, tako da ko zna, možda ćemo negdje u nekoj budućnosti sa Katarina i ja ponovno sresti. Jesi platio posle toga? Pa nisam mnogo. Ja sam običan čovjek koji je naučio da bude slobodan i svoj celog života i volim da sam slobodan i volim da sam svoj, što neće reći, što mislim ne govori negdje da sam okrenut samo sebi i da ne volim da volim i niti da budem voljen. Smatram da je negdje najveći uspjeh u životu upravo voleti i biti voljen i da je to neka hrana za sve nas, što duševna, što bilo kakva. Tako da ako volimo i ako nas vole, onda smo zaista srećni ljudi. Hajde. Može? Uopšte nemam potpitanja ti postavim, jer svako pitanje tako lepo, to je svaki odgovor tako lepo završiš da ne želim više. Hvala ti, mislim, ja zaista se trudim, od ovih brojevi ovako, broj 30. Kako si zaradio prvi novac i kako si ga potrošio? Prvi novac sam zaradio u klubu Aloha na Hvaru, prao sam čaše. Imao sam 12 godina, 11 i po godina, 12 godina. Mama me vodila na more, bili smo tamo 2-3 mjeseca. I onda, pošto sam ja konstantno jeo sladoled u toku dana i trošio pare na, odnosno džeparac, na sve neke moguće džidža bidže, na rukvice, prstenčiće. Jao, mama, ova vidi šta pravi na ulici. Jao, vidi šta ovaj prodaje. Pa jo, pa ne znam nije šta. Onda ona rekla, hoćeš sve to. Lepo, sad ću ja da ti nabavim neke poslice, da ti naučiš od malih nogu da zarađuješ za svoj život. Tako da sam ja od malih nogu, ono već od 11-12 godine, počeo da zarađujem prvi novac. I to je bio veoma lep osjećaj, onako, biti u stanju da ne tražiš od svojih, biti u stanju da možda čak i pomogneš u nekim trenucima, a sa tako malo godina. Posle toga sam radio sve i svašta. Ja sam i posle kafića radio nekih 2-3 godine na benzinskoj pumpi, prao sam šofer šajbne, imao sam možda 14-15-15-16 godina. Da, to su oni standardni letni poslovi. To su oni standardni letni poslovi koji donose mnogo dobru zaradu. I veruj mi da ja od 3 mjeseca tog leta sam sebi mogu posle da platim mjesec, dva grčke i odmora i letovanja i svega, pogotovo što su u to vrijeme naši građani bili onako mnogo više darežljiviji nego sada, tako da smo dobre bakšiše zarađivali tada. I to su bili neka, da kažemo, neki prvi poslovi koje sam ja u životu radio. Smatram da čovjek ne treba ničega da se u životu stidi. Naravno. 7 godina sam radio u Španiji, sve i svašta. Igrao sam i na najvećim scenama, pa sam u isto vrijeme kad nisam imao angažman, pošto tamo nemate ništa do kraja života zagarantovano, ne postoje ugovori doživotni, postoji samo nešto što traje mjesec ili tri, zavisno od koliko traje projekat. Mm-hmm. Tako da sam se često nalazio u situacijama da ostanem bez posla ili da nemam neki projekat u narednih nekoliko mjeseci. I onda sam radio u Pici Marsano, radio sam nekim kafićima i tako dalje. Znači, jednostavno ne postoji posao koji se čovjek treba stideti. To je samo i dalje kod nas, mislim, problem da kažeš, kao neću prodati sladoled na ulici, vidjet će me komšija ili neko će pomisliti da sam ovo ili ono. To je velika glupost. Znači, čovjek treba da radi da bi nešto stvorio, da bi radio nešto u životu, jer najlakše je biti lenj i biti džabaleburoš i ne raditi ništa. Ništa lakše od toga. Idemo na sljedeće pitanje. Ajmo, sljedeće. Sve neke dvojke, 32, 82. Aj, neću da gledam, sad ako gledam, neko će da pomisli da. Vidimo, 8. 8. Bojiš li se smrti? Ne. Ne bojim se smrti zato što smatram da smo svi negdje rođeni sa nekom misijom i da svako od nas ima neku misiju u životu. Također smatram da ovo nije jedini život moj, niti tvoj i tako dalje. Verujem u reinkarnaciju, verujem u neke stvari koje su van našeg ljudskog domašaja. Tako da smatram da ovo nije kraj, kao što sigurno nije ni bio sam početak. Zato negdje i verujem da šta u ovom životu uradimo, negdje ćemo preneti u sljedeći. Bitno je biti dobar, biti čovjek. Kaže se da je najteže biti ljudsko biće i da je to u principu nešto najteže što čovjek u životu treba da uradi na sebi. Ja se trudim da to nikada ne izgubim, da zaista celog života postanem čovjek i da budem dobar, da budem plemenit, da budem osoba koja će pomagati drugima uvek kad je to moguće. Znači, ja sam recimo osoba koja se veoma rado odaziva i humanitarnim koncertima i tako dalje. Smatram da je to neki minimum koji umetnik može da uradi. Tako da, smrti se ne bojim. Možda
ima ona jedna izreka koju moja baka meni često govori, kaže, ne plašim se ja što ću ja da odim, nego što vas više neću da vidim. Tačno, tačno. Znaš, to je možda jedino što kažeš, ok, kao, bit će mi krivo kada neko od mojih bude otišao s ovog sveta ili kad dođe moje vreme i tako dalje, ali sam strah jednostavno nema. Volio bi, naravno, kao i svi, da to bude usno i da to bude jako lako. Da, da, da. I da što duže živi. I da što duže do stote. Da, da, da. Ali svako ima neki svoj trenutak kada će napustiti ovu planetu i ne treba se brinuti oko toga. Na kraju krajeva, niko se nije posrećio toliko da je ostao. Zar ne? Tačno tako. Vidiš, o tome nisam razmišljao. Ne postoji oni koji ostanu na planeti, tako da svakome od nas dođe neki kraj. Tačno, a to iz nekog razloga. Sigurno. Za sve postoji razlog. Ima sljedeće pitanje? Dobro, dobro. Možemo. Broj 29. Da li ste nekada ukrali nešto, bar dok ste bili dete? Da. Užas. Sramota me se što ću ti reći, Srđane, ali moja sestra i ja smo toliko krali kao klinci. Znači, ulazili smo u prodavnice, čak i kad sam imao novce, meni je bilo zadovoljstvo da ukradim žvaku, da ukradim čokoladicu. Čisto iz zezanja da vidim da li će da me provale ili neće. Onda se sećam da je moja sestra, recimo, ona je tada imala možda 16, ja sam imao 15 ili ja 14, ona 15, pa smo ulazili u butik da ona proba neke bodije. I onda ona proba 5 bodije, izađe sa svih 5 bodije ispod sebe i kao sve u najboljem redu, ništa se to nije desilo. Nama je super. Onda se sećam da smo ušli jednom u drugstore sa potpuno praznim rancem i ono vreme nisu bile plastične flaše, bile su staklene od litar. Mi smo bili u stanju da ukrademo po 5 flaša litarske Coca-Cola ili 10. I ti izlaziš sa tim sitnim flašama koje lupaju, koje se čuju. Niko nama nije bio ništa ni rekao, niti je provalio i tako dalje. Znači, imali smo šanse da budemo dobri, ono, dobri lopovi u životu. Sva sreća, izabrali smo neke druge stvari u životu, skapirali smo da to nešto nije dobro. Možda u nekom sledećem. Možda u nekom sledećem životu, mada i to ne bi sam sebe savjetovao. Ipak, sve što u životu radiš loše, negdje ti se nekada vrati. Točno. Tako da, bolje je ono, platiti kad imaš, kad nemaš, jednostavno nemaš i ići tako. Znaš što je zanimljivo, svaki gost koji je izvukao ovo pitanje, ja ne znam da li mi je, pa mislim da nije ni jedan rekao da nije ništa krao. Dakle, svako, kao dete, naravno. U krajnjem slučaju si izvadio 100 dinara iz novčanika ocu ili majici, tačno, ili tačno. Ovo ili ono za neke stvari kad si bio dete. To su neke normalne stvari. Mislim, tačno. Ja se sećam da sam svojevremeno, nikada nisam krao da bi ja nekome nešto napakostio ili da bi ja ne znam ja šta uradio. Više sam krao, da bi sebe zadovoljio, da bi video kako sam uspeo, niko me nije provalio. Uzeo sam čokoladicu, prošao kao niko ništa nije video. Posle toga se osjetiš još gore, ali kažeš, jao, kao imao sam kod sebe bez veze, nekome će to ići na štetu. Tačno. Neko će morati da nadoknadi taj gubitak jedne čokoladice ili jedne žvake ili nečega. I onda kad tako gledaš na stvari, onda kažeš, ok, to ipak nije u redu. Jasno. Hajde u sledeći. Da vidimo, ovo je 65. Prvo seksualno iskustvo. Pa to je ono što sam ti ja isto malo pre rekao, Katarina Uzelac i ja. Iskreno ću ti reći, ma da je ovo tabloidno već onako, dobro, što se kaže, ali prvo seksualno iskustvo je bilo na koncertnom klaviru u orkestarskoj sali muzičke škole. A, pa je fenomenalno. Tako da to je zaista bilo jedno iskustvo koje se nikada neće zaboraviti. I bilo je potpuno nestvarno. Obično deca, obično klinci u tim nekim godinama, pa im je bitno da to bude krevet, pa da to bude posteljina, pa crveno svetlo prigušeno, pa koju ću radio stanicu da nađem, koju ću muziku da nađem. Ne, mi smo bili toliko, toliko nam je muzika bila u krvi da nam to nije ni bitno bilo, taj neki ambijent. Jednostavno smo se našli nakon mjesec, dva zabavljanja. Mm-hmm. Našli smo se, nakon probe, ostali smo sami u sali orkestarskoj. I to je bilo zaista nevjerovatno. Sva sreća, niko nas nije video, niko nas nije uhvatio na delu, ali slobodno mogu reći da mi je prvo seksualno iskustvo bilo veoma rano. Neko će reći nije, neko će reći jeste, ali otprilike 13,5-14 godina sam prvi put osjetio šta to znači dodirnuti se sa nekim drugim. A lepo mi je rekao tata, Srđane, idi sviraj gitaru. Posle doći će to vreme kad ćeš. Pa znaš šta, ja sam škorpija u horoskopu, ja sam generalno, ono, znači imam izdrženu seksualnost, to mi nije nikada bio problem. I ne prošli se ni takvi pitanja, niti razgovorno. Moram jedan detalj da te pitam, je li bio otvoren klavir, dakle su dirke bile? Ne, nije bio otvoren klavir, nije bila dirke, jer to je toliko veliki klavir koncertni da smo mi na kompletnom onom crnom delu legli i uživali. Fenomenalno. Jeste. Sad više ne bi nijedno pitanje. Hajdemo još jedno pitanje za kraj. Može.
Pošto žuriš, jako mi je žao, pričali smo ovdje još pola sata. I meni, mislim, sad je pričali, jer mislim da smo sada onako jedno najintimnije pitanje upravo... Odgovori na to i sad je počelo tek. Sad je to počelo. Idemo na broj... E, vidiš, opet dva. 22. E, sam rekao će da bude 22. Da li si nekada patio za nekim ili nečim? Ja ti moram reći da sam osoba koja je izuzetno romantična. Znači imam taj problem, pošto kao što je škorpija jako seksualna i jaka i tako dalje, tako rak je negde veoma mekan, ja sam upoznao ko rak. Tako da mene svaki ljubavni raskid negde na mene ostavljao jak trag, jak uticaj. I dosta sam dugo patio nakon svakog raskida. Nisam bio od onih osoba koje sljedećih dana se odljube pa ću se zaljubim i tako dalje. Imao sam veoma mali broj ljubavnih veza u svom životu, a još sam mlad, pa ću sad reći, onako, imao sam mali broj ljubavnih veza, ali sve su te veze nekako bile veoma, veoma strastvene i veoma su bile jake. I nakon svakog raskida mi nije baš bilo svejedno i trebalo mi određeno vreme da prevaziđem to i da shvatim da mi se neće desiti jedna ljubav u životu, da će mi se desiti 30, 50, 100 i da će svaka od tih sljedećih ljubavi se upravo pojaviti u vreme kada treba da se pojavi. Naučio sam da ne treba da žurim, da ne treba da jurim te stvari, jer kao što, mislim, kao što ne možeš naći životnog partnera tako što kažeš sad ću da izađem na ulicu i da nađem u roku od minut životnog partnera, tako ne možeš ni da se zaljubiš. Ja bih volao da mogu da se zaljubim svakog dana, kad hoću, ali jednostavno ne mogu, treba da se kockice slože, da se sve to negde namesti, ali... Ljubav je zaista nešto što nas pokreće i nešto bez čega mi ne možemo živimo. Ja sam ceo svoj prvi album, mnogo malo ljudi zna da je moj prvi album upravo bio posvećen mojoj ljubavi Španije. I taj osjećaj kada me je ta ljubav napustila, evo, mislim, obično ja nešto sam napuštao, neke veze, tad mi se desilo da sam ja bio ostavljen. Ja sam uzeo gitaru i napisao ceo album, skoro kompletne kompozicije, osim Belog jablona koju je pisao Boris Krstajić. Napisao sam ceo album jer to je bilo nešto što sam morao da uradim, da ne bi poludeo, da ne bi jednostavno previše patio i tako dalje. Znači, izbacio si to i sebe. Izbacio sam sve i sebe, iskanalisao u muziku, iskanalisao u emocije. Posle toga sam prevazišao tu ljubav i dan danas smo ostali u fenomenalnim odnosima, fantastični prijatelji i to je nešto što je zaista mnogo lepo. Odlično. Aleksa, bilo mi je zadovoljstvo što si došao. Srđane, meni je bilo puno, ti hvala na pozivu. Iskreno se nadam da ćemo sljedeći put završiti sve ove kuglice koje su ostale nadam ovdje. Se ja. Nadam se i da ćemo odgovoriti na drugim pitanjima. I da ćeš češće da dolaziš sad u Suboticu. Vrlo rado. Znači, ja toliko volim Vojvodinu, toliko volim ovaj grad, a drugo što ovo mi je drugi put da dolazim u Suboticu. Ko zna, možda neki sljedeći put dođe mi na neki svoj koncert, neki svoj nastup, tako da družit ćemo se, bit će prilika. Što bi rekli Španci, ohala ili ako Bog da. Naravno. I da mi obećaš da ćeš da mi središ kartu, da ja ne moram da plaćam kad budeš napravio Areni koncert. Naravno da ne, pa molim te i tom priliku ćemo zajedno pevati Milu. Može. Dogovorili smo se. Dogovoreno. Pošto gledaci, to bi bilo to. Kao što sam rekao, ova emisija je nešto kraća, pošto Aleksa stvarno mora da žuri za Beograd, a mi se vidimo već sljedeći petak, 20 časova. Prijatno, svako dobro. Jedan san pada mi na dlan, klizim među prstima kao prvi sneg. Ti i ja, samo stranca dva, ove noći smo se voleli kao nekada. Samo jedna noć i ništa više. Sve što za nama ostaje sad je javna tajna i izbrisane poruke. Sneg sakrio je tragove, a jedna zvezda sjajna kao da budan sanja pala je na nas. Beli grad, budi se iz sna, iznad
usnenih krovova jutro piše kraj. Dobro znam šta ti ostavljam, istu ovu bolu grudima koju osjećam. Samo strast i laž i ništa više. Sve što za nama ostaje sad je javna tajna i izbrisane poruke. Sneg sakrio je tragove, a jedna zvezda sjajna kao da budan sanja pala je na. Soba sad mi izgleda ko ružan film, mobil mi ne gleda, hiljadu poziva, znam svi su isti, svi pitaju gde si, seju gde si. U timu pogled tvoj, u timu odgovor, na stolu nered i razbijeno ogledalo. Reci bar neku reč, sad kad je gotovo, reci mi s Bogom jer ova noć je. Šta se desilo? Ne mogu više. Gotovo je.